O tebi neću govoriti ljudima, neću im reći da li si mi samo poznanik bio ili prijatelj drag, ni kakav je, ni da li je u našim snovima i žudima dana ovih ostao trag. Neću im reći da li iz osame, žeđi, umora, ni da li je ikada, ma koje od nas drugo volelo, niti srce naše, da li nas je radi nas ili radi drugih, kad god bolelo. Neću im reći kakav je sklad oči naše često spajao u sazvežđe žedno, ni da li sam ja ili si ti bio rad da tako bude, ili nam je bilo svejedno. Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke, ni da li zvuke smeha voleli smo više od šuma suza. Neću im reći ni jedan slog jedini šta je moglo, ni da li je moglo nešto da uplete i sjedini duše naše kroz čitav vek, ni da li je otrov ili lek ovo što je došlo onome što je bilo. Nikome neću reći kakva se zbog tebe pesma događa u meni večito. Da li opija toplo kao šume naše s proleća, ili tiha i tužna ćuti u meni rečito. O, nikome neću reći da li se radosna ili boleća pesma događa u meni. Ja više volim da prećutane odemo ona i ja, tamo gde istom svetlošću sja i zora i noć i dan. Tamo gde su podjednako tople i sreća i bol živa, tamo gde je od istog večnog tkiva i čovek i njegov san.